Zdravo svima, veliki pozdrav. Evo nas u bašti danas i na umu mi je da presadim sejance mirisnog graška. Malo ću vam ispričati takođe kako ja gajim mirisni grašak. Ove godine ćemo ga saditi u smart potove. Oni su napravljeni od ovako čvrstog, ali opet mekanog materijala koji je prozračan, diše, takođe ispušta vlagu ako imate višak u njemu vlage, ali zašto ih koristim? Zato što su prosto veliki. Dakle, da bih kupila ovako neku veliku saksiju, verovatno bih morala da izdvojim veću količinu novca. Ovako, na ovaj način mogu da uštedim, a imam, da kažem, jedan kontejner, jedan prostor koji može da savršeno dobro radi kao saksija. Sipala sam, dakle, svežu zemlju novu, a staru sam prosula svuda po bašti kao malč. Mislim da je još važno da kažem i zašto biram da sadim u ove smart potove, odnosno uopšte zašto ne sadim direktno u zemlju. Mirisni grašak zahteva izuzetno plodnu zemlju, naročito kada počne da pušta svoje korenje, on dosta raste onako u dubinu i nadam se da će mu ovo biti dovoljno dubina, ima sigurno 35 cm. Ja sam ovo prilično do vrha napunila, verovatno ću još malo da dodam zemlju. Dakle, ukoliko ga sadite u zemlji, gledajte da na toj nekoj dubini dodate svežeg komposta ili bilo kakvo đubrivo da koristite i izmešajte sa ovom običnom zemljom koja nije dovoljno, da kažem, bogata i makar ovde kod nas u našem dvorištu, nije dovoljno bogata za tako neku gladnu biljku. Dakle, osim svežeg komposta ubacit ću i plantelino đubrivo. Evo ga, u pitanju je ovo organsko peletirano vodootopivo đubrivo koje ću da ubacim takođe u ove moje smart potove. Dakle, u ovom ovde mi fali malo i zemlje, malo više. Dobro, to bi bilo to. Ovo je malo veći kontejner, tačnije veći smart pot. Prva stvar koju želim da napomenem je da sam danas koristila ovu zemlju. Mislim, čisto da znate. Prvo, zato što to je, dakle, zemlja koja se koristi za sadnju povrća, a može i cveća, naravno. I da kažem da je za kategoriju sigurno jednu ili dve bolje od onog žutog komposta koje ja inače kupujem u džakovima. Radi sam ima da se kupe. Ovo ne, ovo sam kupila u Crafteru, ali iz kog razloga to spominjem? Zato što mislim da je Crafterova, ona žuta zemlja, žuti kompost dosta lošiji u odnosu na ovu zemlju, jer ovde se tačno i vide otprilike šta se sve razgradilo u ovoj zemlji i deluje da ima dosta organske materije. Ono što sam ja primetila da iz one komposta mi dosta raste i drugog nekog bilja, cveća, tako da mislim da ima dosta semena u onom drugom. Što naravno nije dobro kad sadite nešto, jer onda mu taj korov prosto oduzima tu energiju da raste bolje i snažnije. To je jedna stvar. Sad ne znam, vidjet ćemo kako će se pokazati ova zemlja. Svakako je ona dosta iskuplja, pa sad tu treba malo i razgraničiti da li želite da uložite ili ne. Iz prve nisam želela da sadim u smart potove, trebalo je da sadim ovo u naše velike uzdignute leje koje spremamo da budu sa ove strane dvorišta, bašte. Tu ćemo u nekom trenutku i sve presaditi, tačnije neću u ovaj grašak, ali ću prosto tu početi da sadim neko povrće. Međutim, kao što vidite, trenutno nam se ovde ograda pravi i sve je to pomereno i dosta u
haosu. Tako da, s obzirom da se meni već dugo mi čekaju ovi sejanci da budu presađeni, više nisam mogla da odlažem ovo. Mislim, u pitanju je sad ili nikad i zato sam rešila da sada to presadim ove smart potove. Vidjet ćemo kako će da se pokažu. Dakle, nisam to imala iz prve na umu, ali prosto takve su okolnosti i moramo da se prilagođavamo. Ja sam do sad gajila i mirisni grašak u saksiji na terasi i jeste mi procvetao, ok, ali nije bio onako snažnog rasta i veliki i nije dao toliko cvetova kao mirisni grašak koji sam posadila u bašti, u zemlju. Tako da vidjet ćemo, moguće da ću imati malo slabiji prinos, malo slabije biljke, ali svejedno, to je ova godina. Sledeće će biti još bolje i imat ćemo više iskustva, makar evo, iskustvo kako je u smart potovima saditi mirisni grašak. A mirisni grašak je predivna biljka, zaista ona je zapravo predstavlja ono što još zovu cool flower, znači voli da bude posejana u zimsko vreme, voli da prođe kroz taj hladni period. Zapravo možete ga čak držati i na temperaturi iznad, na primer, piše negde 5 stepeni, ali ja sam primetila da samo je bitno da ne zamrzne. A vidjela sam neke snimke gde čak i zamrznuti mogu da ponovo se vrate i da ožive. Dakle, vole taj hladan period baš kao i grašak. I ono što je bitno kad ga sadite je da mu noge, tačnije koren, bude na nekom hladnom mestu, a da on raste na suncu. I u onom trenutku kad ga presadite, očekujte porast od 30 cm na nedeljnom nivou, tako da moramo da pripremimo i nekakvu podršku za taj uspravan rast i svake nedelje da vezujemo. Mada on sam i razvija te hvatalice, odnosno vitice i kači se sam za bilo kakvu podršku da mu pružite. Treba ga i vezivati. Zašto? Zato što imamo vetrove koji mogu lako da ga polome, ipak su to onako dosta tanane biljke. Kada krene da cveta, gledajte da ga berete redovno da bi on više i više cvetao, jer ako ode u seme, onda mu nema povratka. Ajde da ga sad posadimo i da postavimo ove uspravne držače. Ok. I ja ću ga saditi sa spoljnih strana. S obzirom da sam ove moje bičice stavljala i po dve, negde su izašle i dve. Ovako izgledaju. Sada ću tako da ih bukvalno samo ubacim u zemlju. Takođe, setila sam se još jedne ili dve stvari. Kada zalivate, a mirisni grašak inače voli da bude dobro zaliven, dakle prilično je gladna i žedna biljka, pre nego što zalijete, onda pomerajte ovaj smart pot. Znači nemojte da ga zalivate pa da ga pomerate jer je onda mnogo teži i može da se desi da pocepate ovaj materijal. Inače, evo ovde piše 15 galona ima. Ako neko zna da izračuna koliko je to litara, svaka čast. To sam htjela da vam kažem i odmah nakon sadnje zaliću ga i koristit ću takođe prihranu u vidu morske trave i morskih algi. To je inače tečno organsko đubrivo koje sam nabavila i koje mnoge biljke vole, tako da otprilike sve možete njim i da zalivate. Ovde će sigurno biti potrebno prihranjivanje na nedeljnom nivou, s obzirom da je gladna biljka.
Eto, na ovom ovde Smart Potu sam koristila, da kažem, ovaj DIY, to jest uradi sam, napravi sam vertikalnu potporu. I kao što ste vidjeli, vrlo je lako namestiti je. Možete sad tu još da improvizujete, na primjer da uvežete neke grane, ako imate savitljive grane, vrbe ili neki kanapčići da se uvežu i ovako i onda će ona imati još bolju potiku. I drugu da zalijemo. To je to, vidjet ćemo kako će se i šta će se dalje dešavati. Malo mi je predugo stajalo ovo sve u ovim kontejnerima. Imala sam i ove kontejnere koji su odlični zaista za sejanje. Imala sam i ove organske čiji sam video o tome kako se to pravi i kako to koristite radila. Inače, samo sejanje mi je onako prošlo malo 50-50. Nisu mi sva semena proklijala i to me malo isto obeshrabrilo. Mislim da ću morati malo da povedem računa u kakvu zemlju sejem seme. Eto, za sledeću godinu malo i o tome da razmislim. Mislim da ću da koristim malo kvalitetniju zemlju za sejanje ili upravo onu koja se prodaje kao zemlja za sejanje. Prosto neke stvari moramo da uložimo na početku da kasnije ne bismo imali problema. Ja sad treba da pokupim sve ove pinkle i da malo sredim baštu, a vi za to vreme malo uživajte u slikama koje vam šaljemo i emitujemo iz ove naše male prolećne bašte koja i danas izgleda jako, jako zanimljivo i lepo. Imamo mnogo tu nekih noviteta. Lale su nam na izmaku, ali pogledajte šta rade ovi alijumi, koliko su prelepi i divni. Toliko od mene danas. Mi se vidimo ponovo uskoro i zapratite nas na YouTube kanalu, ali i na ostalim društvenim mrežama na kojima se pojavljujemo. Vidimo se ponovo uskoro.